Saslušali u miru, produkcija je poslala važno saopštenje u Belu kuću. Veliki šef je donao odluku da je vreme da svi zadrugari napuste Belu kuću i odu na proslavu rođendana blizanaca Lazić, koji će se održati u Dubiozi u novom delu zadruge. Dragi Peco i Neco, veliki šef vam čestita rođendan, želimo vam mnogo zdravlja, sreće i ljubavi i naravno što više provedenih dana u zadruzi. Proslava rođendana će se održati u Dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef!